Da li vi putujete možda? Pošto danas ova epizoda definitivno putuje. Od Putinovog putovanja do Trumpovog i Putinovog putovanja, pa sve do putovanja našeg selektora u penziju, stavljamo put pod noge i krećemo pravo u epizodu. Evropa se trese od besa. Da li ste čuli šta se desilo? Apsolutno ništa. Još. Ali se planira. U principu šta se desilo u zadnjih, nedelju dana, rekao bih, to više su razgovarali privatno, pa su sad još razradili. Dodatno i šta već ne, šta mi znamo trenutno, jeste to da li ste znali da su se Trump i Putin dogovorili da će da naprave jedan mega projekat. Nešto što će da potrese celu zemlju. Da spoje Rusiju i Ameriku. Da spoje Rusiju i Ameriku. Ne u jednu državu do duše, nego mislio sam više na jedan veliki tunel koji bi ih spojio. Čak nije ni most, nego je tunel. Tako da planiraju da naprave manje više jednu kontinentalnu železnicu ili ti multikontinentalnu železnicu, tako što bi ispod Beringovog moreuza napravili džinovski tunel koji bi iskopali zajedno i obe zemlje bi uložile dosta i onda bi se ostatak železnice izgradio, tačno unapredio i izgradio, zavisi kuda, po Americi, Kanadi, Rusiji i idealno i po Kini. I onda bi to bila jedna džinovska železnica. Ali Evropa baš i nije najsrećnija i zove, brate, mi smo saveznici, oni su nam neprijatelji. What the fuck se desilo s Ukrajinom, u fazonu, znaš. Sada, to je nešto zanimljivo što bi se reklo. Ali, to može da se poredi sa velikim megaprojektima i ne treba pretjerano da se uzima kao veći kontekst, zato što tako nešto se planiralo i kod nas i planiralo se i kad su bili jako suparnički u drugim zemljama i nikad se nije realizovalo. Naprimjer, ovo je isto, može da se kaže da je deo jednog većeg plana koji je planirano davno, da se napravi džinovska železnica koja bi išla od Londona do Vašingtona i bilo bi na isti fazon da se napravi taj jedan, tunel, ali nikad nije realizovano upravo iz razloga što treba dosta keša i zato što, jedna strana je SAD ili ti Amerika, a druga strana je Rusija. Veoma prijateljske zemlje koje vole da sarađuju. Mislim, samo pogledajte njihove zajedničke poteze što se tiče politike ili ekonomije. Da ne pričam, možemo dati najveći primjer njihovog najvećih prijateljstva, i sa Evropom. Šta se desilo, na primjer, za Nord Stream. I dalje se ne zna koga je razneo. I što je najgore, što su Evropska unija i zataškivala ko je tu radio. Znači, to je veliki gasovod koji ide iz Rusije u Evropu i je misteriozno jednog dana je eksplodirao. Znači, jedna strana je eksplodirala, druga strana je ostala operativna, ali neće da koriste Evropljani. I pitam li se ko li je to uradio? Pogotovo što im nije prijelo što je Evropa zavisna od ruskog gasa. Tako da ne znam, to je i dalje na papiru i dalje nije ništa da kažete aktivno, ali je zanimljivo, tako da tome valja da se priča. Mada, šta jeste aktivno i šta možda bude zapravo bilo dosta problema, da li ste znali da će u Srbiju doći Putin? Ne radi našeg nekog prevelikog uticaja, nešto to, ne dolazi nama u posjedu, samo prolazi, ali na veoma smešan način prolazi ovog puta. Samo će da nam mahne odozgo, što bi se reklo, proleteće iznad nas. Ali u fazonu je, da li ste znali da zbog
raznih stavki i verovatno zbog Ukrajine i svega živoga i ne toliko prijateljskih odnosa, većina evropskih zemalja, tačnije Evropska unija, je uvela da ruski zvaničnici i ostale javnije osobe ne mogu da prolaze slobodno kroz, kroz njihovu vazdušnu zonu. Manje više šta to znači, ne mogu da putuju preko njih, ni kroz njih, ni ništa. Zato, na primjer, Lavrov je trebao da dođe u Srbiju pre nekoliko mjeseci, ako nije godinu dana već, ali mu je zabranjen prolaz bio od strane Bugarske i Rumunije i svih ostalih i u fazonu nije mogao da dođe. Ali Putin ovog puta želi da dođe i vidi se da se može to da se izvede, samo što košta malo više i malo duže traje. Naime, novi sastanak Putina i Trumpa će se desiti u Mađarskoj, u Budimpešti i zbog toga kako će onda dođu u Budimpeštu. Sve zemlje oko Mađarske su im uvele sankcije. Tačnije, sve ostale zemlje su u Evropskoj uniji. Mi nismo, jer neće da nas prihvate. Tako da mogu kroz Srbiju, ali kako će, pa Srbija okružena zemlja? Crna Gora nije u Evropskoj uniji. Ali čoveče, boži, pa pogledajte mapu. Pa on bi morao čovjek da kruži skroz dole, ispod, Grčke, da prođe kroz Tursku, skroz okolo da ide čovjek. Leteće čovjek. I kad smo kod letenja, da li ste čuli što se desilo sa našom reprezentacijom u Albaniji? Poletela je, što bi se reklo. 1:0 se desio i zbog toga je naš selektor Pixi je dao ostavku, nakon čega je dao ovu izjavu. I donekle prikladno, mada koliko sam ja čuo i ja lično ne gledam toliko sport, zato što mislim da je... nije mi toliko interesantan kao na primjer kad gledamo ovu rulju što se zajebava oko politike i tako tih stvari. Ali dosta se primeti da sam u manjini i da dosta ljudi voli fudbal. Tako da sam čuo da nije toliko žaljen naš selektor reprezentacije. I u fazonu zašto ja pričam sad o sportu toliko, kakve veze Pixi ima sa politikom. Jebi ga, sve u ovoj državi ima veze s politikom. Ja kad dišem vazduh, ja sam u političkoj zoni. Ali uglavnom, zašto pričam o tome? Pričam o tome zato što u našoj zemlji, kao što sam rekao, dosta stvari je politički vezano. Iz razloga što, na primjer, dosta se može primetiti da, sport jako utiče na politiku. I sad ja mogu da kažem koliko je glupo kad se ljudi potuku nakon utakmice zbog toga koji tim izgubio, zašto neko nosi koju boju, zato što to nisu zemlje, nego su to samo klubovi, ali znam da bi to uvredilo dosta ljudi i pravo da vam kažem, ne zanima me. A što se tiče glavne teme, jeste i zašto sam ja ovo uzeo? Zato što sam primetio da se naši političari, pogotovo vlast, meša dosta u neka mesta koje ne treba. Jer vidi da može da uzme i da manipuliše narod. Na koji način? Vlast, na primjer, može da uzme i da da dobru sumu novca, na primjer, jednom klubu. Pitam se koji je. I drugi da ne dobije ništa. I sad vidite koji je ko je ovdje zapravo ispuše, što bi se reklo. I napravi tu mržnju jedni prema drugima, onako ovi se tako međusobno krljaju i niko nije toliko fokusiran šta se dešava u zemlji u tom trenutku kada se, na primjer, desi neki derbi, kad se desi tako nešto. I to ne mora biti vezano za fudbal, to sam primetio i kod drugih sportova, ali uglavnom to je nešto što primećujem kod našeg sporta u državi. Mi smo jako dobri što se tiče u sporta, to sam, jako i ne gledam sport, znam da smo mi jako dobri u sportu i mislim samo pogledajte Đokovića, pogledajte našu reprezentaciju vaterpola, naše košarkaše, naše, fudbalere i to. Mi smo jako dobri, samo što stvari u tome što nešto u čemu bi svaki Srbin trebao da ima ponos, sada se uzima radi političkih poena od mnogih ljudi. I kad kažem vlast, ja ciljam zato što to oni rade jer kontrolišu trenutno kasu, ali to ne znači da se u prošlosti to nije koristilo. I to se jako koristilo, još od doba Jugoslavije se to koristilo, samo eto u posljednje vrijeme se koristi dosta više upravo zbog tih nekih razloga. Kad dođe nešto grublje, nešto gore u što se tiče politike, negde se desi da smo ispali ili tako nešto što se tiče nekih političkih događaja, premestiš vid sa toga na nešto drugo. Ako narod je toliko zaluđen oko sporta da bi se tukao međusobno čak i kad nema neke preteranih intervencija u bilo čemu,
Zamisli kada se sada država umeša u, kako se zove, neka ta bitnija sranja i da, kako se zove, ogromne sume novca nekome zato što je to voli tim. Super. Tako da. Šta ima još novo? Pa nema nešto pretjerano novo, zato što u nedelje dana se slabo šta dešava, pogotovo na većoj političkoj sceni, sem tih dogovora što obećavanje i tako tih stvari. Ali desilo se nove dešavanja, na primjer, što se tiče NIS-a, i to što se desilo jeste u principu da su Hrvati ponudili da kupe deo NIS-a kako bi nam riješili neke probleme, na šta im je Vučić manje više došao i rekao mi smo zainteresovani da kupimo vaš JANAF, što da ne, ili elektrodistribuciju ili tako nešto, što da ne, da vam kupimo vaše ključne energetske izvore, što da ne. To ne može uopšte ide loše po nas, pogotovo što na sekundi kada je neko došao i nama uveo sankcije na našu naftnu industriju, čovjek je rekao u fazonu nećemo više da se dogovaramo s vama zato što je to. A 30% JANAF-ovog posla dolazi upravo iz Srbije, što mi uvozimo preko njih. Tako da veoma su ono što bi se reklo kompetentni što se tiče tako ti nekih stvari i baš treba njima se verovati, nema šta. I to eto mogu da pohvalim predsjednika što im je u prošloj epizodi sam rekao da ne činimo ništa, da im ne govorimo ništa direktno, ali eto iz nekog razloga Hrvatima možemo, Albancima ne možemo toliko. Ne kažem da nije bilo kritike i pre za Albance, ali u posljednje vreme što sam rekao, da se ne ponavljam, možete vidjeti u prošloj epizodi. To bi bilo to, ljudi, nešto malo kraće, nema nešto puno što sam našao da je zanimljivo, većina je ima da im pokažemo. Ne, ovo će da bude za 30 godina, za 5 godina, ima da izgradimo ovo i ovo za mjesec dana ranije, na kraju izgradit će se godinu dana kasnije. Uglavnom, nema nešto pretjerano interesantno što hoću da kažem i to bi bilo to, ljudi. Ništa, vidimo se u sljedećem političkom petku, a budite mi dobri, zdravi i politički orijentisani.